Boli mamu ti jebem, a? Ko te jebe? I treba te boli pičko jedna. Vidi kako ti zvoni glava, vidi. Vidi kako ti zvoni glava. Pičko jedna. Izađeš pa pravo kod Keve. Dotako si dno života. Ajde. Ajde čujem što si pucu na čikamišu. Jebem li ti prvi red na sarani? Pičko jedna. Nemam ja ništa protiv tebe. Šakal mi je naredio. Šakal ti je naredio, a? Pa jebem usta i tebe i njega, mamut, jebem u pičku. Miš da ja ne zna ti šakal naredio. A ko je njemu naredio? A? Znam ja i to. Radiš za šiptare, pičko jedna. Sine, ti si bre zaboravio da je ovo Srbija. Nisam znao za koga radim. Šakal me je zvao. Još me drukaš kod policije. Pa gde ti je sad policija? Mamu ti jebem u pičku. Slušaj, mogu bi da radim za tebe. Znam ja neki ljudi po klubovima. Slušaj, sad ćeš da mi kažeš svako. Ali svako ime iz te ekipe. Inače, ću ti odsečem obe ruke na živo. Razumeš? Jebem li ti mamicu u pičku? Ej, pa ti si na mene pucu. Ti si na mene pucu. Pazi, na Mišu da pucaš pičku. Jebe. Mamu. Pičku, pusti me, bre! Pusti me, mamu!